Felim? Ou de small café destino, já? Ou lepo se vocês zabavali? Ou z lepo músico, lepo atmosfero, ou z lepo ambiente, fala do machino, na gostoprinstvo, a sanama é bio jedna lep, dobar orkestar sa, na čelu sa gospodinom Miloradom i njegovom ekipom. Pa povodom toga, ja bi želio pitati Milorada da nam nešto kaže opširnije, pošto sam dugogodišnje bavim muzikom preko 30 godina, jako uspješno, gdje se može naći, gdje se nalazi češće u Beču ili okolini, u kojim lokalima, gdje gostuje, koju večer i tako to. Milorade, možete mi nešto reći? Dobro večer vama i vašim gledaocima, mojoj publici koja me poznaje i ona koja me ne poznaje. Tačno, 30 godina sam, 32 godine sam u kafani i najviše volim kafanu na svetu. I volim i moje kolege, drugare, volim dobru pesmu, volim dobre svirače, dobre pevače. U ovom lokalu sam, pa sad ne znam tačno koliko, 2 meseca, je li tako? Samo petkom. Samo petkom, ja i moja dugogodišnja prijateljica Ljilja, smo se dogovorili, napravili smo neki dogovor koji bi trebao da urodi plodom. Ali je svaki početak težak. Ovaj lokal je izvanredan, lep ambijent, lepa atmosfera i što je najbitnije, i šefica nam je izuzetno dobra žena, pozitivna žena, razume, voli muziku i sad tu treba mi nešto, naravno da ako možemo da oživimo, da zaživimo. Svaki lokal ima svoju dušu, a ovaj ima posebnu dušu. Ja sam ovde već drugi put u ovom lokalu. Pre je bio gospodin Dževad jedan gazda ovde, pa tu smo, on je iz druge branše, nismo se našli u tom nekom poslu, počinjali smo i tu smo tako prekinuli i evo sad po drugi put ovde sam. Vi mene zbunjujete totalno, gospodine, pa sad ja pričam sa njim, sa kamerom, a nema veze, evo gledat ćemo u kameru. Ništa ne treba da sečete, sve tako ostavite kako je, tako je. Suština da je teška su vremena svugde, za muzičare isto teško vreme je došlo, međutim, ja sam rekao ovaj posao volim i ne pada mi ništa posebno teško, kad se razume situacija onda je lakše raditi. Radim četvrtkom u kafe Trefu, tu smo, peti pecirki jeste, tu radim četvrtkom u jednoj drugoj postavi sa Mišom Milanovićem i sa Željkom Relićem. U tom lokalu sam, eto, 10 godina, samo četvrtkom. I sad će ovde biti, nadam se, Ljiljo, da ću ovde isto 10 godina da provedem i odavde idem u penziju. Šali se ti. A subotom momentalno radim u jednom novo otvorenom lokalu, ali je zadržao neko staro ime, Kafe Sjera, isto su mali lokali. Nažalost, nema orkestra, samo ja sviram. To je bolna tačka moja, ja volim orkestarsku svirku. Polako se to sve gubi nekako,
ali misli da će možda i zaživeti, sve živim u nekoj nadi. Da opet će početi da nas uvažavaju i gosti i šefovi. Pretpostavljam da će to doći vreme. Ovde smo došli kod Ljilje u jednoj šarolikoj kombinaciji. Na mlađima svet ostaje i uvukao sam u posao jednog mladog perspektivnog pevača. Ja mislim da ništa ne uveličavam ni ne preuveličavam. On će zaživeti i ostaće na sceni dugo. Ono što je možda neću možda dobro da objasnim, ali ću pokušati, osveženje mora da postoji i srećan sam da je prihvatio saradnju sa njegovim ocem, sam već duže vreme i Bogu hvala, i sin mu je izuzetan talenat. Sa nama se dobija neka duša, sa ovom generacijom novom svaka čast, ali tu ima neški propusta, tu će drugačije diše omladina danas. Ja volim omladinu, ali moraju poznavati i stari repertoar, to je moje viđenje ovog posla. Nadam se da vam se dopalo u suštini. Ovo je živa muzika, ima tu i grešaka i ovakvih i onakvih, ali pravi profesionalci znaju šta je kvalitet. I nadam se da nisam razočarao moje prijatelje, moje poznanike. Nadam se da ni vas nisam razočarao sa repertoarom, sa izvedbom vokalnih solista. To je to otprilike. Ne znam šta vas još posebno interesuje.